Naši i vaši, sve se praši, najprije se mrze, a onda su pajdaši. Naši su pravi, vaši su krivi, svi smo isti kada se živi. Naši i vaši, tko veći smije, razlike nema kada se pije. Naši i vaši, tko reći smije, razlike nema kada se pije. Ako ne vidiš, šta stojiš onda tu? Ajme, ludoga čovjeka, stojim tu, ne bi je vidla što prije. Ajde, sidi Milka vamo, popiti jednu. Pa kad te trene, lakše ćeš je čekat. Pušt me, ne mogu ni ist, ni pit, ani Bogu se molit. Baba je sigurno postavila Guinnessov rekord u moljenju krunica. Aj, reci baba, koliko si izmolila od jutros? Ako baš hoćeš znat, 17. Bravo. I ja sam 6. Molitva nikad nije nikomu naškodila. Onda nema šanse da je Iva pala. Dobro, zašto bi pala? Zamolila sam ja i za onog njeznog nenu nekoliko. Što moliš za te Zagorce? Ima on, niče ću imati, jer pa nek mole za nje. A mora idi također. A sviđa mi se, momak. Mogu ja molit za koga ja hoću. A da je njegov čača molio za nje kod ti za svoju čer, bio bi to ni, kako se oni rekord zove, ju rekord. Guinnessov, baba, Guinnessov. E, ti rekord, ti. Na zdravlje, a mogli bismo molitvama pribrojiti rakije. Daj, buči majko, pusti me na miru. Evo je, iđe. Ajme, izgleda mi vesela. A možda je vesela, zato jer nije došla na red. Muči, jure! A ti ste? Evo nas, evo. Iva diplomirala! Ponosno, šta čin? Sad se i ja mogu valjati da imam dite s fakultetom, je li tako, Milka? Sviđa upalila, a znaš da će Iva dotrat fakultet do kraja. Ime, moja oko, babino, ma nek ti Bog da zdravlje i veselje, pa da sad nađeš neki finni posao. Ime, čestita, znaš kako mi je drago, kada sam prodao 200 televizije. A slušaj, mislio sam i tebi pokloniti televiziju, ali sad će televizija, evo tebi keša da možeš proslaviti. Živa para! Počasti cijeli fakultet. Deca, ja se bom napir prije nek Nemo dojde. A ne, Buš. Buš se malo strpil. Ne mreš bit pija pred sinom i to danas, Štef. A kaj ako ono padne? Na kak to možeš i pomisliti? Joj, na vek zoveš zlo. A zlo se zvati ne sme. Štefek? Mi se čini da te već primilo. Već si 6 popilka i sam ja brojal. A meni si natočil samo jednu. Pa odi si pa si toči, kaj? Idem ti ponekad da se razbistriš. Pa da. Tetek! A, kaj? Ja sam tebe lepo dočekal kad si diplomiral. I dal sam ti kupil. Onu torbu kaju još imaš, znaš? Kakvu torbu? Pa kad je to bilo? Ja kad je bilo? A si ti kupir svome si neko nekaj zadar, ma? Ma kaj mi napadaš? Pa jesu, razmišljaš sam o tome, ali nije mi baš niš palo na pamet. O, ja, nije ima ne da prav, meni nisi cveće kupil 5 let. Ma da. Pij. Zakaj? Pij ga ti velim. Fuj, kak je to gavno. Au. Kaj mi je? Sio, kaj mi je? Kaj mi je? Onda? A niš, moram još jedan put. A kak to misliš? Znao sam. Vratili su me i rekli su mi da dođem ponovo za 10 dana. Pa kaj je bilo? Kak si opal, mislim, kak su te vratili? A tak, lepo, kaj ja znam, zbunil sam se. A kak je Iva prošla?
A ona je s odličnim. Imala je više sreće, bila je kod druge komisije. No kakve sreće? Sigurno je neka zmuljala. Znam ja te Hercegovce. Pa daj, mama, pa kaj bi zmuljala? Pa znaš da smo skup učili. Mamo je pravu, kak je ona prošla, a ti je opal, a ti se skup spremali. A tak, lepo, ona je prošla i ne mora ponovo ići, a ja sam opal i moram ponovo. Ništa ne buš išel ponovo. Ne bu tebe niko pokitaval. Znaš, ja vam to dal u novine, pa nek se to svi straži. Daj, stari, skuliraj se, molim. Sve sam ja kriv, sve vam sam zlo, zlo sam zlo. Siroto moje dete, pošteno. A, kaj plaćate, kaj plaćate, daj, gledaj ovo. A kako gledam? A gledaj. Ja to ne preživam. Kaj je ovo? Kaj je ovo? Pa vidiš kaj je. Kaj je ovo? Ja te gledam. Ma čekaj, ne daj, mama, prosim joj. Pa kaj ste vi mislili? Pa normalno da sam diplomirali, to s odličnim, isto ko i Ivo. Biba. Ihoj, lepi moj sinek, čestitam. Dobro, hvala mama. Znala sam ja da buš ti diplomirali. Bibić. Bibić, srce, daj viski. Lepo moje, pametno, pa. Mamino. Bibić, hoćeš donijet viski, ženo? Zdravimo, ajde srce. Bibo. Sine. Ovo ti baš ne služi na čast, Neno. Tak se s roditeljima i starim dedom pohitavati, to nije bilo lepo. A deda, oprosti, pa zezam sam se. Neno, to nije bilo lepo. Ja ti čestitam, želim ti sve najljepše u životu, ali to nije bilo lepo. Ipak, ja sam ti tu priredil jedan mali darek naš. Tu ti je nutra. Pravi pravcati original pelikan Filfeder, znaš, kaj sam ga ja dobil od svog tateka kad sam maturiral, znaš. Samo piše još uvek jako dobro, ko Bog piše, samo Nenek, moraš ti kupiti tinte, znaš, nema tinte. Ma nema veze, hvala deda, gle mama, gle to je starinski, onak to... Čuj, hvala vas. Se Bože, kak je... Hvala vas. Hvala deda. Sve ti opraštam. Sine, dođi, da te ljubim. Da te ljubim, sine. Ja sam najsretniji tata na cijelom svetu, sine moj. Pa dobro, pa nema sretnijeg na svetu, sine. Srce moje, srce, bilo daj. Ajde, viski, Bibić. Evo, stiže, stiže. E, mama, daj neka ih zaklopat. Gladan sam ko vuk. Živjela ti, Ive, meni ponos u čači 100 godina. Živjela, ajde. Bravo, živjela. Živjela. Ne mogu ti opisat koliko si me usrećila. Puno sam puta u životu bio sretan, ali ovo je nekako drugovačije. Braća su se ženila, dobiva sa unuke, ali ova sreća je puno drugčija. Je, najbolje bi bilo da ja odem naručit one džamblo... Džamblo! Džamblo plakate i da zalitimo po cijelom gradu. Daj, Jure, nemoj podbada, nego idi i pi, sestre, u čas. Piću, čača, dok ne budem zna za se. Danas dajem sebi slobodan dan. Bravo, de. Nego, Milka, jesu li zvala dicu i naše dole? Da, šta sam? Ajme, dica čestitaju i svima je drago što imaju sestru zvaku tetu. Čestitaju naši doli, znaš, ali nije baš svima drago. A ti kojima nije drago su s većinom s tvoje strane. Drugovače, nisam moga ni misliti. A ti mogu tvoji ne valje. Ajde, pa nije baš tako, moj Antiša. Naša Iva je prva s tvoje strane koja ima fakultet. Tako da s tvoje nije. Nije. Ali si zaboravio da mi brato mali svršio. Samo šta? Poljoprivrednik. Znaje kupus i kumpira sad i prije toga. Bravo, čača. Ma nije imi fakultet, ma to je... Ma tu se misli. Je. A prije ti je to bio onaj komunistički fakultet. Ne, Ive, nisam ja tako mislio onda. A jesi, mislio si, čača, samo sad se vremena promijenila i sad trebaš govoriti da je imi fakultet super. Znaš šta, Jure, bolje je svašta ist nego svašta govoriti, razumiješ? Ajde, idite, baba. Dođi malo. Ovo su ti iz Dačića lavi, ko se javi, dobit će to glavi.
Sine! Ko je? Sad si ozbiljan čovjek. Čovjek s fakultetom, tak se moraš i ponašati. Tako je, tako je. Nema više! Budem zajebao roditelje. Gotovo? Da, sine, ti uopće ne znaš kaj to nama znači, kaj si diplomirao. Nazvala sam sve svoje frendice. Da se pohvalim. Evoj, puknule se od jalaka, Ivan, sina intelektualca. To ti je, Neno, jako važno. Ja sam se strašno zabrinul za stanje tvojih veštica. Daj ti sam šuti, znaš? Nazvala sam ja i tvoje frendove. Misliš da nije bilo drago? Frišku figu, kao se na kiselo rekli, čestitamo, pozdravite nene. Ma bido, pa čime se ti baviš, Isuse, dragi? Je li tak, tata, da je Ford nekome u životu javna? Ja, ti sam bila javna vlasti, onda kad je ono muž vodil na Karibe, a mi smo se lepo sunčali na našem jaru, ono, s manje peneze, a s puno više ljubavi. Jo, no, tak je bilo lepo, pa čuj, a lepo i kak je neko javan. Čuj, deda, stari nas po prvi put u životu časti viskijem, ko zna kad bu opet, zato ja predlažem da se mi popijemo još jednu. A, konačno, jedna prometna od tebe, sine. Dobro, deda, hvala lepa. Isti deda, isti deda! Živi! E, ovaki uspjeh bi valjalo dostojno proslaviti. Mi hoćemo, proslavit ćemo ga, moj Antiša, i to u nekom lipom restoranu. Tako to ovdje svi rade, znaš. Joj, što će nam bit lipo. Jel da, zlato moje, da će nam bit lipo? Hoće, baba, hoće. O, baba, ali ćeš mi i ti ići, ha? Ma ne, nego samo ti, brate, hajde. Ne da će ići, nego će sidit u prvom redu da sve vidi. Evo, hvala ti, zlato moje, bila sam svugdje, ali na tom fakultetu nisam. A šta je sa mnom, Ive? Hoću li ja biti pozvan? Ja sam kameru već pripremio. Ma, hoćeš, Jure, hoćeš, nego sam ja vas htjela nešto drugo zamoliti. Ma reci, Ive, što go poželiš? Pa, Neno, ja smo razmišljali kad bi mi mogli svi zajedno otići na ručak. Ma, ni govora, ni govora. Reci, što go hoćeš, ali s tim prigorcima ne iđe ni da me u lancima vode. De, Ive, kako si se samo toga sitila? A, sitila sam se jer sam mislila da bi nam moglo svima biti veselije. Pa, ti će nam biti veselije, jer smo nam bili ovdje u kući pa se skoro ubio ko zečeve. Jer smo nas vriđali u našoj kući ko najveće zločince. A, koliko se ja sjećam, niste ni vi šuti. I još si se ti sa Neninom mamom družila. Ti muči, to je bilo radi potrebe, a ne radi veselja. E, sram vas bilo i tebe, Antiša, i tebe, Milka. Ako dite oče, treba joj udovoljit. To je onako njezino veselje, a ne vaše. Ma ne mogu vas više ni slušati. Baba, baba, ti ćeš, baba! Ma znaš šta, ja s tim prigorcima neću jamen. Iako mi Ive bilo draže da se našla kojeg našeg momka. A s tim prigorcima neđen i vrti. Sine, promocija se mora proslaviti. To ti je događaj koji se pamti celog života. Gled, nema. Biba, daj leda do. Mama, led! Super, stari, znači da me poslije promocije vodite na ručak. Pa normalno, svi ti nakon promocije idu na ručak. Dobro, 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 samo ima jedna stvar, gle, ja sam se s Ivom već dogovaral da bi na ručak išli svi skup. Da ti kaj ti? Kak svi skup? Pa svi skup i njeni, pa to je baš bilo fora. Kaj si ti ponorel? Pa kaj meni Hercegovci moraju svako veselje pokvariti, pa znaš kaj, da ti ja verim, ja s tim kamenjem je mogu s Hercegovcima odpelati samo na Mirogoj i od tamo pobeg. Tata, kaj bi ti oni pokvarili, sad se već znate, u ostalom, mama se sa Ivinom mamom već igrala detektiva, kaj se ne sećaš ti to? Kak se ona ne seća, ja se sećam. Deda opet počinje, a? Gle, mi s tim dotepencima ne želimo imati posla. S Milkom, kaj to sve jedna ženska, dobro. Ajde, još kak nek, daj mi vatre. Ali, s onim zidarom i s onim švercerom ja ne bubišam na nikakve večere. Nemoj ih tak zvati, uostalom ja hoću s Ivom provest svoju promociju. A dobro, nek ona samo dojde, ne? Ali to je Nenekovo veselje. Znam ja čije veselje. I on bi trebal odgovarati. Oj, deda, opet počinješ, odi spat, daj. Dosta, dosta, mir! To je veselje koje će mi pokvariti. Ovo govorim samo jedan put, zadnji put i nikad više. Ja s tim kamenjem neću imati nikakvog posla. Tak je. Amen, kvit, šluz i hauk! Nećeš. Neću. Nećeš. Neću. E, super onda. Pa kam ideš? Kaj te briga? Mama, kako mi stoji? Kako ti stoji? Lipo, lipo ti stoji. Puno lipo, jedna jura, a? Ej, ti kod da si je zase šila? Ajme, ti si ko Vila Velebita.
ovi tripo koji ja. Sad kak će to? Ovo, naprijed, guljca, nazad, evo ovako. Ajde, de, požuj se, što se tu ukočila? Baba, a gdje je sad baba? Gdje je baba, a? Šta znam? Baba, ti si baba? Biba, biba, biba. Ajde, devite. Opet bomo zakasnili. Kaj ne vidite da se oblačim? Joj, gle, pukel mi je gumb. A gle, ova mi je za drek. A jučer si joj kupila, a koštala je... Opet sam se zdebljala. Pa kaj onda, fino, u ovoj se kući samo na meni. Ma daj, škrtari. Daj, stare, pusti. Propali igra, bomo radi jedne klajde. Plava, stare, plava. Stare, igraj, igraj, igraj. Da, ma vidi, kaj da igra, kad mi celog smotala? Pa igraj, deke, kaj? Kaj ne znaš? Pa zemlji s kojnem laufer ja. Evo ti, sine, dragi. Tak. I jako dobar potez za mene, šakmat. Evo ti, stari. Hvala, deda. Po kojem slušaš? Kako izgledam? Ajme, divno, divno. Izgledaš ko grofica. Vidove nove cipele. De, paj da ne padneš u to. Šuti. Ajme, mene, što ti meni? Živa, ti sam. A džava odnio i vodu i te štikle i koji je izmislio. Gadula je nogu. Šta ti nekada, džava? Moći, baba. Piši, propala promocija. Ne bu tu ništa od promocije. Biba! Mama! Kaj, kaj se dejete, evo, samo kaj nisam gotova, no? Ovo ti je peta haljina, nama treća partija. Kaj onda? Mi jedini kaj bu svoju promociju provali igrajući šak sa starim i gledajući staru kak se rihta. No, ova ti je super. Izgledaš kuda ideš na engleski dvor, vjeruj mi. Hvala, ote dole i zapalite auto. Pa nemamo toliko benzina koliko bomo tebe čekali. Fino, samo da ne bi bilo opet Bibić, Bibić, na benzinsku skanistriče. Baš je bilo lipo na promociji. Je li tako, Stipane? A moram priznat da je bilo super. Moj nenek je bil najljepši. Iva je bila najljepša od Ivojaka. Ja mislim da bi sad sve ovo trebalo lipo proslaviti. Tako je. A bilo bi najbolje da smo svi zajedno. Tata, to je nenekova proslava. Mi se u to ne bi trebali mešati. Pa tako je. Iva mi je rekla da su ona i Jure pronašli neki lip restorančić. A ona i Neno se mogu vidjeti svaki dan ako hoće. Pa ne znači da mi ne bi hteli s vama, ali kad je naš nenek tako odlučil, pa daj se more, kad nešte... Je, Bibić. I mi bi rado s vama, Sili. Ali Iva i Jure su sve organizirali. A kako ćeš se protiviti ditetovoj volji? Tako. Svakat najić. Ja sam već ogladio. A Bog mi i ja. Ajmo. Vidit ćemo se sutra. Poštovanje živi. Pa nećemo isti dan umriti. Lipo se provedite. Bumbo! Ajde, nenek, idemo. Idem, evo. Odhodi, idem, polako. Super smo ih se rešili. I to prije, nek sam mislil, Biba. Da. Nenek, a kam nas vodiš? Tu blizu, strpite se, bute videli. Ne buduš nas valjda otpirali u neku pačvarnicu, a? A, nemaš prke, stari, nemaš prke. Ajde. Tak, polako, polako. Idemo! I ja se osjećam ko grof. Hvala Bog odoše. Sad moramo u miru siti. Lipo ćemo se provesti. Znaš šta ćemo? Znaš šta ćemo? Ajde. Srce
se prekinulo. Vozio si ko Sveti Ilija. Pa vozim ja i brže, baba, znaš, samo kad sam sam u autu. Ja, e, onda neka te Bog čuva, jer mu te nema ko drugi čuva. Čini mi se lip restoran. A, pa to sam ja predložio, zna ja Baju. On je gazda, a ja tu dođem često ručas s poslovnim partnerom. Jure, sine, a gdje ćemo svi? Lako, čekaj, puci na, lako, sad ću ja vidi gdje je Baja. Ajde. Vidi Antiša, vidi ovdje lipo ko u raju. Nije to ništa, majko, kak bi sam ja vidio do Išlandu? Ne. Dobar dan svima. Evo i nas. Dobar dan. A da oprostite, otkud vi ovdje? Ovdje je Zagreb, koliko ima restorana. I mi se baš moramo u istom najti. Pa ne biš vjerovat. Da, kaj tu je? Opće si ne moramo smetati. Ne, tako je. Moramo svak sist na drugu stranu i nema problema. Ne, pametno, vrlo pametno, gospođa Mirka. Ja imam bolju ideju, a zake se ne bi svi skup seli već kad smo ovdje. Pa nije to baš tako slučajno. Znate kaj, ovak, prav sa pravom rekli, to je bila moja ideja. Baka Stana nije imala niš protiv, a Nenek i Iva su jedva dočekali, ne? Pa rekli ste da nećete ništa činit protiv volje svoje dice, a dica hoće biti skupa. Jesmo, gospođo. Bravo, Stane, bravo. O, vidim ja, sve teče po planu. O, živjeli, dobro, živjeli. Ovo je gazda restorana, Baja. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Izvolite, sjedite. Je li svejedno kako ćemo sjediti? Predlažem da slavljenici sjednu na čelo stola, baka i dida do njih, a onda ostali. Klinci su nas opet sve skupili. Čini mi se da ćemo postati pravi prijatelji. Da šta? Izvolite za početak malo bulena. O, Baja! I sira. Odlično. Dobro je, dobro. A za piti vam nudim lijepo korčulanskog pošipa iz čarne. Šta, to je niko vino, jel? Da, voda. I nećeš se, Baja, pokajat da ga probaš. A, prijatelju, donesi nam. Mora li Stipane? Može, može, prosim lijepo. Dajte, Baja, izvolite. Što želite za glavno, jel? Ja najradije ćevapa. Tiš, sad ćevape. I pivićo, da si zimimo malo pajceka. A daj si lud, pa znaš da ti uvijek zlovo kad je... Znaš šta, najbolje je janjetinu, naš domaći specijalitet. To. A ne, ja to ne bi, meni to smrdi. Čekaj, pivić, da si zimimo malo purice s mlincima. I može. Ajde, pa kokoš jedan svaki drugi dan. Kakav je to onda svečani ručak? Znate kako? Donesite vi nama pola janjetine, a pola te purice. Dobre, Baja. Dobre, Baja. I stavit će vam Baja na odvojene plate. Baja. A ja sam, da se vi ne bi posvađali, naša restoran čiji gazda nije ni naš ni vaš, nego Slavonac. A pit ćemo dalmatinsko vino, znači ni vaše ni naše. Tako da nema ko šta prigovara. Bravo. Ali ista je Slavonija bliža vami. A vino je vami. Pa dobro. Pa dobro, onda ajmo zamezit malo najprije. A kaj mi cure čekamo? A, ne čekamo prije, ne? Daj malo sira. Ja volim kad je malo žešće. Sreća. Bog vas sve skup još dugo poživil. I nigdar se više ne svadili, već još bolji prijatelji bili. I u slozi rujno vince pili i... Živila ova naša dica radi koje smo se i sastali. Bravo, Stane. Hercegovačka. Da se ja rekao. Jo, Hercegovačka, naša je, bravo. Dobro, brava je Zagorska. Izvolite i dobar te. Hvala. Znate,
znate kaj, a znate kaj? Ja si bom vzel janjetino. To si mi, penzići, ne mremo priuštiti i da nam vrate celi tu. Bibica, ja bi te prosil jedan lepi komad za mene. Daj za dedu svoga. Ja dodala nekaj. Evo ga. Dobro, taj je lepi. Bibić. Srce, a zakaj mi ne bi probali malo te janjetine, a? Aj, taj metni komadić, ali jedan mali, ne verujem da se sremeni dobro. E, tak, tak, taj nije dobro. Milka, a daj mi probamo te kokoši tog tista, a? Ajde, me. Ajde, gde moj Antiša? Ma probala sam ja to već i prije, znaš. Ali nisam nikad u restoranu. Čekaj, ja ću da. Krasno, ti dobra? A uopće ni tako loše. A nikad nisam htjela probati. A meni upravo iđe ova kokoš. Purica, e. Ovo je jak, ovo je super. Nije masna ko odojak, znate. Kako će biti masna kad je Hercegovica? Mogu ti reći da ja u Deutschlandu često idem one pečene piliće. Ali purica je bolja skoro i od janjetine. Ima, izgleda da su naši starci totalno zamenili ulog, a? Pogledaj ovo. Znate, šta ću ja napraviti? Sve? Da, ja ću ovu traku dati na televiziju, pa će se na njoj vidjeti kako Prigorci jedu janjetinu. A Hercegovci kako jedu puricu s mlincima. Da, da, da mogla biti dobro skrivena kamera. Pa sad kad smo se tak lepo najeli i malo popili, a mogli bi neka i zapopevati, ha? Tako je, Dina. Deči, ajmo ovu prvu. Prigorske se mojeli, Prigorju se mrojeli, selo, Prigorske sem gore list. Tu je moje selo, a vek je veselo, Prigorske sem gore list. Za nas ovakva. A kako nema, Čača, sad ćeš čut. Dečki, ajmo onu drugu. Koja? Ne dam te nikom, majko, Hercegovino. Ne reku sunce iz more, da ne vidimo. Nema nota. Pa kako onda pevati? Po sluku. Pevati. Slušaj, daj, biti mene onako prijateljski to nauči. Ja bi tako te znati pevati gangu. Bilar, ja. Slušaj, ja ste naučio jedan sistem ovako, gdje se počne pivati od zadnje četvrtine. Onda kad ja odpivam,
ti počneš privrsat ono, ho, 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 znaš, dobro? Dobro. Ja što bi da znaš, ovako rukom. Dobro. Riči iđu ovako. Kako? Mala moja, kad ga sori nute, tri ćeš dana ostati rezat ute. Dobra. Ovo mi je pena. Kad me sori nute. Tri ćeš dana. Budemo to pevali. Ajde. Ja što da znam. Ajde. Kad ga sori nute. Pa treba privrčat mora. Nemoš se ljudi. Dobro. Prosti. Evo, sad ću ulovit. Ja ću tebi opet znati. Daj mi. Kad ga sori nute, sori, ha? Ajde ste. Odi spak. Bunga sori lute, biba! Bum ti ja sorila tu stolicu u glavu, ako mi se takav približiš. Ajde, ba, bibica. Odi se otušira da te malo... Da te malo... Ali kada bum vidim tako lepo... Biba, ja ti nekaj moram reći. Ovi Hercegovci pa uopće nisu loši ljudi. Za svaku dobru reč, kaj reći si mi znala. O, jadna ti sam. Milka, treze piju. Ma kaka piva moj, Antiša, skidaj se jaj gleć. Pa da me napaneš. Neću sigurno, ne. Gdje ta piva? Nema nijedne, zaboravila sam kupit. Nemoj da ja idem dolu podrum i donesem punu gajbu. Ajde, pa da pogineš na stepencama. Da te Jure nije podupira, ne bi ni dodava moga doć. Znaš, ništa ću ti reći. Aj, rec moj, Antiša, podo leć, prošla je ponoć. Znaš šta, štef je ljudi najpuh. Aj, piva gange. Ajde. Ajme, meni. Za svaku dobru reč, kaj reći si mi znala. Za svaku dobru reč, kaj reći si mi znala.